Optimisti su uvek u manjini, ali to ne znači da su gubitnici. Oni vode. Ja ovo govorim s akcentom autoriteta, jer ja sam u ovoj organizaciji po statutu. Predsednici se biraju, obaraju, gube, a ja sam potpredsednik bez ograničenja mandata. Mirko Đorđević zaslužio je najbolje nagrade ove zemlje, ali ih nije dobio. I tu ima pravde. Te nagrade, posle onih kojima su dodeljene, nisu zaslužile Mirka Đorđevića. Onim nagradama i priznanjima koja su mu, iako posno, ipak odata, Mirko Đorđević je podario nesumnjivo dostojanstvo. Ovu nagradu, koja mu se posthumno dodeljuje, Mirko Đorđević nije mogao da dobije pre svoje smrti, jer je bio njen doživotni senator, a utemeljivačima i negovateljima novog optimizma, starik, mudrac koji dolazi iz budućnosti. Nasuprot niskosti velikaštva stoji uzvišenost malenkosti. Dokaz tome bio je i ostao najveći mali čovek među nama, naš drug Mirko Đorđević. Donedavno s nama, sada u nama. A to je najviši dar smrti, ta mogućnost vaskrsavanja u drugome. Tamo gde ste vi, bit ću i ja, ali samo tamo gde doista jeste veliki mali ljudi. To nije puka sabornost, nego delatno naše savezništvo. Dragi Mirko, pokoj ti duši i slava tvojim delima. Evo, samo par reči za ovu priliku. Zbog svega onoga kakav je moj otac bio, kako je mislio, pisao, govorio, kome se obraćao i na kraju, s kime se družio, veoma sam voleo, cenio i poštovao svoga oca. I zato ovom prilikom želim da se zahvalim što ga se sećate. Pa eto i na ovaj i ovakav način ovde priređen, koji mogu da mu priredi samo neko ko je bio njegov zaista iskren drugi prijatelj, a ja bih rekao i više od toga. Zašto? Zato što je jednom prilikom meni rekao da ima jednog biološkog sina. To sam ja. A da ima nekoliko duhovnih sinova. Jedan od njih je i gospodin Gut. U ime porodice Mirka Đorđevića i moje lično ime, a ja sam Aleksandar Đorđević Saša, hvala vam još jedno. Hteo bih samo da vam ovde evociram jedno sećanje na dragog prijatelja, pokojnog Mirka, da tokom dugog izlaženja Republike, više od 20 godina, svake godine kad smo videli da nema nekih rezultata onoga što radimo, uvek nam se postavljalo dramatično pitanje ima li smisla dalje da izlazimo. Mirko je uvek bio, toga se dobro sećam, prvi za to da ne odustanemo. Kopkalo me, još uvek me kopka, otkud taj optimizam u njemu. Imao sam želju, naročito pre 10 godina, kada je Mirko u jednoj kritičnoj situaciji sa svojim zdravljem bio već zakoračio u onaj svet, pa sam ga molio da čim se okrepi, malo porazgovaramo o toj njegovoj energiji, da otkrije tajnu. Nismo stigli da razgovaramo dosta dugo, a kad sam pre 2 godine ja sam zakoračio u tom pravcu u kom je on svojevremeno, onda je on meni rekao da bi voleo da razgovaramo o onome što smo najavili.
Jedna od prednosti novinarskog posla je što možete upoznati sjajne ljude. Dakle, Mirko Đorđević je bio jedan od takih sjajnih ljudi. Ja sam ga upoznao na nekoj beogradskoj konferenciji, a onda sam više od 20 godina proveo sedeći sa njim na klupi u njegovom dvorištu. Ono što je mene kod Mirka fasciniralo, to je njegova strast za publicitetu. Ja u životu nisam sreo čoveka koji je imao takvu strast za publicitetu. On je živeo u javnosti i za javnost i nije mogao ni drugačije da ode od nas pre nego što se ugase kamere. Ta njegova strast za publicitetom, to nije bila nikakva infantilna potreba da on uživa u odrazu vlastitog lika u medijskom ogledalu. To je pre svega bila jedna prosvetiteljska intervencija u zbrkanu, haotičnu, mračnu, kriminalnu stvarnost, kako u toj stvarnosti ne bi zgasnulo svetlo uma, ne bi nestala kritička misao, a sa njom i slobode. Voleo sam tog čoveka, više od 20 godina sam sedeo sa njim na klupi u dvorištu, veoma mi nedostaje i bila mi je čast i zadovoljstvo poznavati ga. Pre nekoliko godina, kada sam se susreo sa Nebojšom u Beogradu, Nebojšom Popovim, Nebojša me pitao kako je Mirko. Pošto znam da su dobri prijatelji, onda sam mogao otvoreno, iskreno da mu kažem da Mirko ima velikih zdravstvenih problema. Ali, nastavio sam, Mirko ima neverovatnu energiju, toliko je aktivan, toliko je prisutan, toliko prati stvari, toliko odmah reaguje, iste večeri napiše tekst i ujutru pošalje preko naših zajedničkih prijatelja u Zemun, da ih prekucavamo i da ih širimo dalje. Mirko je imao i veru i znanje. Mirkovo znanje, malo je reći enciklopedijsko, nije ugrozilo njegovu veru. Njegovo znanje je utvrdilo njegovu veru. I u tome je upravo i odgovor na to kako je on kao takav mogao da dopre do srca i do misli mnogih ljudi koji nisu vernici, ali i oni koji su vernici. Na jednoj veoma dirljivoj tribini, na jednom razgovoru o Mirkovom delu u maju ove godine posle njegove smrti, napisao sam neki tekst i objavio ga pod nazivom Panker u crkvi. I zaista, Mirko jeste baštinio najbolje strane punk pokreta, ismejavao iz okreta ovdašnje norme, izražavao nezadovoljstvo i glasni protest protiv onih uobičajenosti koji su kod nas postali praktično moralni okviri. Na kraju, sasvim je logično što je Mirko bio prvi potpredsjednik Novog optimizma, sasvim je logično što 10. jubilarnu nagradu on dobija, jer on je svojim intelektualnim i ljudskim naporima uvek nam ukazivao da nikad ne smemo da gubimo nadu, jer oni koji gube nadu, oni su spremni na sve vrste kompromisa. Mirko nije bio spreman na kompromise koje bi njegovo delo dovelo u pitanje i uvek se ponašao onako stameno i sigurno kao neko ko niti imao šta da izgubi, niti šta da dobije. Hvala vam. Meni je zaista suvišno da govorim o Mirku posle svih ovih ljudi koji su ga bolje poznavali i više znali o njemu. Znači, potpuno nezamenjiva ličnost u našim životima, u našem pokretu, svim ljudima koji su okružili Novi optimizam. Mirko je bio izvor inspiracije, izvor emocije, energije, pameti. Znači, mi ne znam kako ćemo bez njega u narodnom periodu. Sama činjenica da postoji u vremenu beznađa dokazuje da je permanentno u misiji i bez optimizma i neke vere u bolje i razumnije
doista nema kretanja u društvu. Možda je ovde malo u pitanju pleonazam novi optimizam. Optimizam je uvek nov. Kao što je uvek nova ljubav i uvek novo proleće.